Ćao drugari, kao što znate počeo je naš novogodišnji karavan gdje delimo paketiće bebama koje su se rodile u 2022. godini, tačnije našim najmlađim zvezdašima. Ja vas danas vodim sa mnom da vidite gdje to idemo i da upoznate još nekoga. Malena! Una! Mislim, ja sam od malena, znaš, mislim, idem na utakmicu, tako da, bukvalno, da bude spomena na koleno. A možete da nam ostaviti kada je učlanjena na Bebo klub? Pa Bebo je rođena 5.7. pa možda posle nekih 10-ak dana smo je odmah članili. Pa da imaš svašta nešto Zvezdina. Da ti sve obučeno, znaš? I može? Naravno. Bravo. Hvala lijepo. Bravo, bravo. Hoćeš sad malo kod Deda Mraza da se slikamo? Naravno, ono će svakome. Da, dobro, neću, slobodno. Pa da ga ukrenem da bi se vidjelo. Da, molim se. Moju portiklicu. Znači, jako lepo pokazuje da klub vodi računa i o najmlađima i o članovima generalno, tako da veoma sam prijatno i iznenađen i znači. A kada je Nikolina učlanjena u klub? Učlanjena pre par mjeseci, ne znam koji je tačno datum, ali tako sam i stariju ćerku čim se rodila učlanio, tako i nju, tako da ih vodimo na pravi put. Ćao, čao. Ćao, čao. Vidi šta smo spremili za tebe, Uki. Da imaš poklon za novu godinu i da još više navijaš za Zvezdu, bravo, i da nam sljedeće godine dođeš na utakmicu. Sad smo možda na polovini deljenja poklončića, neke bebice su nam spavale pa nismo baš mogli da ih snimimo lepo, ali većina njih nam se obradovalo kao da znaju o čemu se radi. Vode nas je Vukašin dočekaj sa Zvezdinom utakmicom i sa šarevima. Zdravo! Ćao! Zdravo! Smešak! Pa baš je lepo, iskreno nismo očekivali da će ovako nešto da bude, iznenađeni smo i baš je lepo. Da li možete da nam otkrijete kada je Vukašin uklanjan u Crvenoj zvezdi? Pa, čim se rodio? U junu, to je bio neki plan još dok je bio u stomaku. Obećala sam da ću pozvati našeg Deda Mraza i oni su tu s nama i rešit će vam gdje mi to danas sve ide. Ćao dragi zvezdaši, ja sam Deda Mraz, nalazimo se u Šimanovcima, nastavljamo dalje preko Kruške gore i finalna destinacija nam je Novi Sad, gdje ćemo za danas završiti naš karavan, a sutra nastavljamo dalje. Tako je, idemo. Mi smo došli samo zbog tebe, ti si plakala. Ajde, dosta je bilo, sada se smijemo. Jel možemo mi kod vas da uđemo, a? Malo čim se rezervno. Pa još malo i rezervno imamo. Jao, hvala ti puno. Pogledajte šta je nama naš drugar poklonio i spremio, a? Bravo. Pa to je divno. Mi smo čuli da vi imate sad malu seku, pa smo došli da ju poklonimo jedan novogodišnji paketić. Da i ona kad poraste bude kao vas dvojica veliki zvezdaš. Ćao Malena! Zdravo! Dobro, znači bili su dobri pa sljedeće godine da ponesemo poklon i njima. Ili samo za vas. Ajde, donećemo onda i njima. A seka, je dobra seka? Seka sluša? No cijel dan spava. Zato što je malo. Evo vidite, u Novom Sadu. A koja ti je omiljena? Je Zvezda pobedila kad si ti gostala? Čekaj da vidimo kako to izgleda. Koja ti je omiljena utakmica? Kad smo pobedili Partizan ili kad smo pobedili u Evropi? U Evropi, to jesu bitnije utakmice, pa da. Ako će da nam dođeš na proleći opet na neku utakmicu. Da. E, super. Onda će da nam se javiš pa da ti opet damo neku kartu. E, važi? Super. Ali da povediš i batu i seku. Ili imamo dogovor? Baci pet. Bravo. Ovo za tebe. Uj, šta man. Čekaj. Ali imam masu. Vidim, jao, što ti lepo stoji. Ili si pogledao gledalo? Ajde. Ili si gledalo? Ajde. Je lepa kapica. Sad si pravi zvezdaš. Crvena zvezdo, volim te najviše, došlo je vrijeme, ti duva da stravi se. A sad sam govorila. A mi u autobusu imamo još društva. Sedaj! A gdje je Nada? Ćao. A ko nam je još tu? Reći ja sam Nada. Nada ide s nama da deli ostale paketiće, jel' tako? Tako je. Jao, pa to nije sve. Šta ćete da grickate, uzmete tu u kjasi? Ništa. Evo nam i posljednja kuća koju treba danas da obiđemo. Tu je i Deda Mraz. Ćao! Kako oni lepe dresove imaju. Da. Šta kažete, su bili dobri ove godine? Evo, onda su zaslužili poklone. Evo za Miloša, što je on beba. Izvoli Miloše. Pogledajte kako se lepo prijemio da nas dočeka. Kažeš koji ti je omiljeni igrač? Ja nisam igrač, ja sam govor. Bravo, bravo, a koji te Borjan? To je zapravo najbolji igrač. Budeš dobar kao Borjan u porazu. Da, omiljeni igrač mi je Milan Papo. Jeste uspjeli uslikati? Tati je najbolji igrač u Zvezdi. Stvarno, koga više voliš, Tati ili Papo? Ne znam. Obojicu podjednako. I današnji dan je konačno gotov, mi smo svi jako umorni, ali naravno najbitnije nam je da smo uspjeli da usrećimo sve zvezdaše i podelimo paketiće, a vi naravno pratite naš kanal za još vlogova sa karavanom.